Dragi ljudi, poklanjamo stan na Zlatiboru nekome od vas. Kakve ono prevaraju da poklanjaju stanove na Instagramu? Jedno 15 ljudi me ovo pitalo u proteklih nedelju dana, nakon što me pitaju da slikamo i kad će novi merch, zato što sam mnogo poznat, novi merch uskoro. Za vas koji ste zaposleni i niste ispratili situaciju, mnogo poznatih ličnosti se pojavilo u klipovima u kojima obećavaju da možete osvojiti stan. Sve što treba da uradite je da ispratite par laganih koraka i dođete na live na kojem će pobednik stana biti proglašen. E pa taj live se desio pre nekoliko dana i nije sve ispalo baš kako treba, čak je bilo priča o nekim neispravnim radnjama i ja sam se u jednom trenutku aktivirao i donirao pare da pokušam da izvučem pravdu. U suštini sve se mnogo iskomplikovalo, tako da hajde vidimo kako se poklanjaju stanovi na Instagramu, šta se desilo na tom live-u što je bilo sumnjivo i da li je sve ovo prevara. Jer Lux, lik koji sve ovo organizuje, bio je u jednom mom klipu u kojem već pričam o prevarama, tako da hajde vidimo šta se dešava. Kako da osvojite stan na Zlatiboru, nek vam objasni Teodora Džeferović. Zapratite Lukin profil na Instagramu i sve profile koje on prati. Znači, zapratite neke profile i neko vam da stan. Danas, kad golubarnik od 9 metara kvadratnih košta 50.000 evra, važi. To je bio ton moje keve i ovih ostalih ljudi koji su me startovali. Mi smo kao narod dosta skeptični, nekako jesmo i nismo, jer kao uđete na bilo koji Instagram video, znači da lik u njemu priča treba piti vodu svaki dan, to je zdravo, garantujem vam, top 3 komentara. Šta Kenja, bro, budal? Moj deda svaki dan pio pivo pa mu nije ništa, evo i dalje živ. Ne verujemo, a opet stranica koja zove Pobedi slot koja te ubeđuje da možda pobediš slot ima 30.000 followera. Verujem, ne verujem. Sljedeći klip pobeđujemo slot. Poenta, ako su toliko sumnjičavi oko, ne znam, čovjeka koji pije vodu, kako da veruju liku koji poklanja stan? Ja kao tu nešto zapratim i meni lik da stan. Pa to je kao da kažeš, ako ja dovoljno puta lajkujem ribi story, prestaće me sinuje. Fale tu neki koraci između. Upravo ste, niko ne poklanja stanove besplatno, tako da kako ovo sve funkcioniše? Pre toga morate obavestiti o nečemu što sigurno nije prevara. Surfshark VPN. Surfshark VPN. Surfshark VPN. Svake nedelje ti pričam da ti treba VPN i ti ga i dalje ne kupuješ. Zašto, brate? Klikni prvi lik u opisu i dobit ćeš 4 meseca besplatno. Znaš što je najjača fora? Ti ga kupiš jedno i možda ga deliš na beskonačnom broju uređaja. Tako da, realno, ako imaš dovoljno prijatelja, možda ti ispadne 1 dinar mesečno. Otključavaš sve streaming servise, otključavaš sadržaj, menjaš lokaciju ako naručuješ iz inostranstva i treba ti mnogo bolja cena. Sve to u Surfshark VPN. Plus 4 meseca besplatno ako klikneš na prvi link u opisu. Šta čekaš, bre? Dok te više ti ja ubeđujem da kupiš Surfshark. Samo, brate, klikni. Izađi iz klipa, klikni, brate, prvi link u opisu, nema se zajebam. Znači, ne mogu više da te ubeđujem. Ako hoćeš da gledaš bilo šta na internetu, tu ti je. Ako hoćeš da sačuvaš pare, tu ti je. Ako vlada odluči da cenzuriše sve moguće programe, kao što su cenzurisali N1 tokom protesta, možda promeniš lokaciju i da gledaš preko Surfshark VPN-a, brate. Ljudi, Surfshark je za narod. Prvi link u opisu, 4 meseca besplatno, a sad na klip. Jednostavno, ljudi plate Luxu da se nađu na listi profila koje on prati. Zašto bi to radili? Zato što tih para Lux kupi stan i onda taj stan koristi kao nagradu zbog kojeg će ljudi zapratiti sve te Instagram profile. Kupovina pratioca. Ljudi koji su platili dobijaju pratioce, 60.000 ljudi je u giveawayu, jedan od njih osvaja stan. Navodno, ili on samo da stan nekom koga zna. Što mislim da je opravdano default reakcija za sve kod nas. Jer kao, meni uvijek izgubio ko zna koliko podjezdi da fine. Stambeni krediti za mlade, scam. Poklanjanje stanova, scam. Mislim, mi smo napaćen narod. Znači, nama je sve po defaultu scam. Znači, mažu nas i lažu 40.000 godina. Zato što smo najstariji narod na svetu. Ali, ovo nije scam. To jest, ja mislim da ovo nije scam. Ali, stream dodele nagrade jeste bio mnogo sumnjiv i pričat ćemo o tome. Mislim da nije scam iz istog razloga što kazini nisu scam. Kad mi neko dođe i kaže rulet je namešten, oni stavljaju magnete da bi ti izgubio i tako prave pare. Brate u Hristu, zašto bi to radili? Zašto? Zašto bi to radili kad imaju prirodnu prednost? Igraš crvenu, igraš crnu, padne 0, ti gubiš, imaju 2,5% prednost svaku ruku. Što bi se zajebavali s magnetima kada oko samo štampaju pare? Isto tako, on uzme 1000 evra od 100 ljudi, za 60.000 kupi stan, 4.000 ostavi sebi, pokloni stan i samo to radi. Veoma je jednostavno, zašto ne bi dao stan? Bio bi gluplji da ne da stan. Tako da, ne, nije scam, nego kupovina followera u 2025. godini. Zašto? Kao što je Meta provalila prodavanjem ovog plavog check marka verifikacije, neki ljudi hoće da se kurče, neki ljudi hoće da poguraju biznis ili da deluju veći nego što jesu, a neki samo hoće da se prave važni. Što i Meta provalila i zato prodaje ove verifikacije. Što iskreno, za 1000 evra da kupiš 50.000 followera, i to ne indijskih followera, nego nekih naših, i sad dosta njih će vjerojatno otplatiti, ali opet kupio si fin broj followera, nije loš deal. Iskreno, s obzirom da ja x godina snimam imam 95.000, ovo je kidanje deal. I vi gledate 95.000 followera i ne želite to promijeniti. Pa ja bih uradio bilo šta da stignem do 100.000 followera. Osim da snimam nešto za Instagram. Ili da platim par soma Luxu. Tako da sa strane ljudi koji plaćaju Luxu ima smisla, ali opet brate, kupuješ followere. Sa strane ljudi koji zapraćuju, jako su male šanse da dobijete. Znači 1 u 70.000, što je 0,0001%. Mada, kad gledaš lutrije generalno, tih tvojih 0,001%
10%, ako je stan 6000 evra, vrede oko 1 euro. Znači ti zapraćivanjem svih ovih profila, matematički ta tvoja karta vredi 1 euro, što nije loš deal. Realno od svih giveaway-a jedan od boljih, matematički. A znate šta je najjača priča? Znači nevezano sad za matematičku stranu. Da ste normalna osoba, možda ste vršili faks, možda niste, radite od 9 do 5. Stan od 9 metara kvadratnih je 50.000 evra. Što više razmišljam, mislim da je najrealnija opcija za nekog iz naše generacije ko nije sportista, muzičar, influencer ili ne daj Bože programer, da reši stambeno pitanje Instagram giveaway. Bez prdnje. Pre je bilo moj deda je nasledio imanje koje je dao mom čaletu, moj čale je radio u vojsci, dobio je stan, ja sam radio, zaradio sam i kupio stan od posla. Danas, ako hoćeš da zaradiš i kupiš stan od posla, moraš da se baviš trgovinom ljudi. Moje deca će pričati kako je njihov taj ostavio njima stan tako što je zapratio vruću Milicu 27 na Instagram giveawayu. To će biti zadužbina porodice reći. Giveaway generacija. Brat osvojio telefon kod bake praseta, mama osvojila auto kod Goldenita, sestra osvojila put zato što prati Janka. Mislim, spredam se, ali objektivno nije skem. Nije prevara ako on njima daje taj stan, a mislim da im da. Samo je kupovina pratilaca, što je cringe u gospodnjoj 2025. Jer znate šta je fora? Ja koji ne kupujem pratiocije, ovaj lik prati 2000 i stigne na 100.000 za 2 mjeseca. Onda dešava se inflacija followera. Razumete, mislite da je loša novčana inflacija, pa nas influencera mnogo više pogađala inflacija pratioca. Molim vas, osjećajte se sa mnom. Pogledali smo sve korake. Zapratite sve profile, dođete na live i šta se onda dešava? Nešto jako smešno. Prisustvujete možda najjačoj metodi za bilo koji giveaway ikad. Na streamu Lux konsultuje sveznajući krug, vrti ga i onda kuca jedno po jedno slovo dok ne ostane samo jedna osoba. Pošto su random slova, nekad ne izađe niko, ali nakon par rundi dolazi do pobednika. Ići ćemo 100% na 400. Jedna osoba! Marko Nuculjević. Marka. Sad, gde se komplikuje? Pošto je ceo koncept zasniva na kupovini followera, jako je bitno da kad on tebe proglasi kao pobednika, da ti se ne menja broj ljudi koje pratiš. Moramo da screenshotujemo koliko ljudi prati. Brzo zapratiš sve te profile i kažeš: ljudi, rentam stan na Zlatiboru za 500 evra. Gde nastaje pravo? Kada je Marko izvučen, pratio je 677 ljudi, a minut kasnije 678. 678, povećao je za jednog, nekoga je dodao. I kreće sumnja da možda nije zapratio jedan profil. Dešava se uživo video call gde kreće ispitivanje. Ako ste ikad gledali ona kriminalna ispitivanja na YouTube-u, ovo je kao budžet verzija toga. Odgledajte ovo i recite mi šta mislite. Kad sam te izvukao, pratio si 677, a onda kad sam te zapratio, pratio si 678. Koga si dodao? Par njih, nisam znao, rekao mi drugari da zapratim profil, ne znam, nije mi jasno. Ja sam sve redom zaprativo, pa sam zbog toga. Nikad nisam video da iko krivlje zvuči na poziv. Znači, video sam policijska ispitivanja gde je čoveku već nađena glava žrtve u gepeku i lik je u fazonu: pa da, možda jesam ja, možda nisam. Više sam uveren nego ovaj lik. Lik zvuči kao ja kad Kevu lažem da nisam oderao kolena vozeći bicikl. Onda me adrenalin puca, ona mi nalazi rupe u priči i ja ne mogu da se setim šta sledeće treba kažem. Tako lik zvuči. Bio sam zbunjen, mene zvali pritom drugari u tom trenutku. Zaprati profil, ne znam ja šta već da radim, a meni je bio zaključan profil. Ja sam, stigao mi je, mislim, pod znacima navoda, milion njih zahtjeva. Ja sam zapratio ne znam koga. Zbog toga ti kažem da ne znam koga sam zapratio. I pritom posle toga sam ja otključio profil. Prvo priča da je zapratio slučajno nekog, pa da mu je drug poslao poruku, pa da ipak nema druga, pa da nema poruke. Znači, celokupno ja gledam s Markom, ništa nema smisla. Ko ti je rekao koga da zapratiš? Neki drugi lik. Koga ti je rekao da zapratiš? Zaprati tu, ne znam, samo to. Koga da zapratiš? Leon Dragojević. Leon Dragojević se zove taj koji ti je to rekao, jel? Ne, njega da zapratim. A zašto? Ne znam. Ajde, pošalji mi screenshot te poruke što ti je taj poslao. Ne šaljem ništa, nema ni te poruke. Kako nema te poruke? Ovo se nije ni desilo. Kako? Nije se ni desilo, nisu mi to napisali. Da ne zapratim nikog, samo kažu svoj si stan. Sad čitam. Baš osjeća se kao da laže. Ja gledam ovdje fazonu sam, brate, stambeno pitanje cijelog tog pokolenja zavisi od ovoga, saberi se. Nakon veštačke inteligencije dešava se rascep između ljudi koji imaju imovinu i ljudi koji nemaju. Znači, ako nisi ovde u sledećih 5 godina, to je kraj. Ja i Marko gledamo stream, ali smo pod tenzijom kao da mi treba da osvojimo stan. Jer kao, možda laže, ali opet, ako on laže, znate šta je onda istina? Onda je istina da je on prijavio se za giveaway i zapratio 113 profila. I došao do vojaža. I bio u fazonu:
Ma ne ga puši. Neću jedan profil da zapratim, ali ću sve ostale da zapratim. Baš nekako nema smisla. Ko toliko mrzi vojaža? Šta se dešava? Jer ga razočarala nova pasta? Ne razumem! I ja s Markom pričam i da kao realno mogu ludo da zaprati samo jedan profil. I mi padne nešto na pamet. Mogu bi to da dokaže ako na video pozivu podeli svoj ekran i postavi pratioce hronološki. U isto vreme me nervira što on previše lako prihvata to da neće osvojiti stan. Jer ova odluka menja da on dobija stan od 50.000 evra ili pada na mošu. I u tom trenutku ja doniram sa objašnjenjem šta treba da se uradi. I tačno kad se pojavljuje poruka, Lux ga prekida. Čujemo se, čao. Dajte, čao. Mario Vreću kaže nek ti šeruje screen na pozivu, uđe u followere i poređa po posljednjim. I onda mi je Lux obrisao poruku i nikad mi nisu bile refundirane pare, to mi nije jasno šta desilo. I u fazonu je, brate, zbog toga i toga, zato tebi neću moći da dam stan. I ovaj lik je u fazonu, pa dobro, to mogu da razumem. Šta bre možeš da razumeš? Treba stan da ostavi, treba, brate, ovde da sudski dokaz predstavljaš zbog ovoga i ovako. Treba, brate, se boriš da ubeđuješ. Šta kao, pa dobro, uzet ću telefon i idem na odmor i nisam dobio sam. Pa ne bre, ne može to tako, ne može tako. Ja mislim da je okej da ja tebi poklonim iPhone i putovanje neko koje ti hoćeš, a da ja izaberem nekog novog pobjednika. Jel si ti okej sa tim? Pa, nemam drugog izbora. Ja gledam šta on priča, ovako sam u fazonu, čekam da izađe na ekranu donacije, gledam šta priča bro, lik je u fazonu, pa dobro, ako ti tako kažeš, ja da ne mogu da sam. Šta bre, ne možeš, brate, bori se malo. Eventualno dolaze do tog drugog lika koji je pobedio, priča s njim na pozivu, sve potvrdi da prati i to je to. Znate zašto dolazi do svega ovoga? Instagram mislim da nije napravljen za ovo, znači, jer ovaj točak sudbine koji bira jedno po jedno slovo, najbolja opcija se pokloni stan. Mislim, možda je to jedina opcija, ali razmislite malo, ako se ti zoveš, na primjer, Ana i sad ide A, ima 500 Ana. I zato ću uvijek dobije neko ko ima donju crtu, ili tačku, ili x, ili z u imenu. Sve sledeće, bacamo kao 50 pasulja, svaki ima neki broj pija i taj broj pija korelatuje sa nekim slovom u azbuci. I sad ono odgovara u chatu kao, tako se od uvek, od kad ja znam za sebe, tako se radilo preko kruga istine. Znači, moj džed je tako radio, moj čale je tako radio, tako ja sad radim. Mislim da on ovo radi 5 godina i krenuo je fazom sa giveaway majice i koga boli dupe, kojim sistemom se daje majica. Ali sad je došao do te tačke gdje se deli stan i mislim da je vreme za neki update metode. Nema drugog točka, ljudi, znate svi da izvlačimo preko ovog točka, svaki auto smo do sad poklonili preko tog točka. Šta nije jasno sad? Ja ne znam šta je sa ljudima. I mnogo mi je smiješno s kojim tonom, on to kao, nema druge opcije. Ne postoji. Jedino je ovo da stavimo 50 karaktera na krug i to da se radi. Ili pasulj. To su jedine dve opcije. Znači, zvuči kao kad Slaviša K. Miljković kaže da ne možeš da nađeš prav kurac. Pa ne postoji, svi su zakrivljeni. Nađite jedan i dobite nagradu za fotografiju. Nađi i bolju metodu da se pokloni stan i dobijaš nagradu za fotografiju. Znači, naš lažov, koji vjerojatno nije lažov, ne dobija stan i ovaj drugi lik ga osvaja. Znači, ceo ovaj giveaway nije scam, nije prevara, ako se stvarno to dodeli. Znači da odeš u manastir, da pitaš iguman ovog onoga, svi će reći da je projekat dobar. Nema jednu lošu stvar koja se radi s ovim projektom. Mnogo bi ovo voleo da vidim, da objašnjaš ovaj giveaway igumanu. Znate, igumane, Isus je imao apostole. Mogu bi se reći da su to bili prvi pratioci. Jel' tako? A taj točak i to, kako to funkcioniraš? Ovaj stan bi trebao da bude dostavljen u trenutku kada ja izbacam ovaj video i ako to bude, stavit ću ovdje negdje B-roll. A pošto ne bih htio da kupujem followere, učinite mi uslugu i zapratite me na Instagramu do 100.000 followera, tu kačem mnogo cool storije. Ili kliknite ovdje, pogledajte klip u kojem sam doveo profesionalnog šahistu da igra sa dedom koji ljudima oduzima pare na Kalemegdanu. Hvala svim patronima i memberima, prijatelj sam da je dosta ljudi na YouTube membershipu, jer ga nikad nisam reklamirao, tako da sam i tu krenuo kačem stvari, čisto da bude da ne dobijate ništa, imate join dugme ispod za 10 dinara mesečno. Tako da, ko voli neki izvoli i vidimo se u sljedećem Instagram giveawayu.